građani jako teško dolaze do informacija od, rekao bih, javnog značaja. Ne znaju šta se dešava u njihovom kraju. Građani bi naravno voljeli da se pitaju i da znaju šta se dešava ispred njihovih zgrada i da učestvuju u procesu odlučivanja bilo kakvih budućih planiranja radova ispred svojih zgrada i generalno bi voljeli da se uključe više, ali informacije, kao što rekoh, jako teško dolaze do građana i onda smo mi u tu nekom začaranom krugu gde građani praktično su gluvi i slepi na ono što se planira da će se dogoditi u njihovom kraju. Građani bi svakako trebali više da se zainteresuju na koliko god prepreka ili rampi naišli. Ako imaju jaku volju i želju za bilo kakvom promenom, oni će to moći da ostvare. Također bi apelovao i naša inicijativa Nedanke je jedan od primera kako zajedničkim udruživanjem, stajanjem iza zajedničkog cilja građani mogu da naprave nekakve rezultate i da se bore za svoja prava u svom kraju, a ta prava su da se pitaju šta će mi se raditi u kraju u kome žive. Građane je potrebno mobilisati pre svega entuzijazmom te grupe. Grupa mora da ima jasne crte svog delovanja, mora da zna šta želi, da to prezentuje na način koji će biti opšte prihvaćen u smislu da građani mogu putem društvenih mreža da se informišu o tim akcijama i onda zajedničkim delovanjem, zajedničkim naporima mislim da mogu da se pokrenu stvari sa mrtve tačke, odnosno u skladu sa potrebama i željama tih građana.